Ja lično da vam kažem, veoma sam zadovoljan svemu i danas što ćemo se družiti, što je ovako lep dan, je tako da možemo da skupimo ljude, pa sad koliko toliko. Zvali smo mi poljoprivrednike, bit će još tu ljudi, došli su predstaviti semenskih kuća, evo tu je kolega Nebojša iz Instituta za kukuruz Zelom polje, očekujemo da stigne iz predstavnik Agrosave i očekujemo da stigne kolega predstavnik Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad. I naravno poljoprivrednici, vi ovde ste prisutni da prenesemo i tako sve pozdrave ove godine poljoprivrednicima i očekujemo dobar rod. I dobar rod je i u ogledu. I ogled lepo izgleda i okvirno da kažemo neki prinos očekujemo da bude u opsegu 6 do 8 tone po hektaru ove godine u ogledu. Biće tu verovatno i oni kojima je godina i agroekološki uslovi više, hibrida koji im je više pogodalo ove vremenske prilike, onda da će biti veći prinos i niži. Imamo tu neka i poleganja, znači zbog toga i postavljamo ogled da su slabije stabljike, ovde duva jak vetar i tako. Ali sve to znači mi ćemo da prvo sada prezentujemo, a kasnije da obračunamo i rezultate ogleda i da damo konačan izveštaj i konačnu ocenu. Na celom području je kukuruz izvanredan nove godine, čak i na onim slabijim tipovima zemljišta gde obično on strada prvi i bude nasilnog sazrevanja, prevremenog, znači nalivanja zrna i sve to. Ove godine to nije bio slučaj. Sada što vlada poslednje godine lepo vreme i bez kiše, to i pogoduje za sazrevanje i otpuštanje vlage. Sadašnji hibridi su i konstruisani da brzo otpustaju vlagu iz zrna, što je dobro u narednom periodu, vrlo brzo očekujemo berbu u klipu. Do sada su pojedine površine značajne skinute za silažu, oko 2000 hektara obično se skine za silažu, od 12.000 hektara obično koliko se seje u Pirotskom okrugu poslednjih godina. I prinosi i silaže su izvanredni od 40 do 60 tona neke silo mase po hektaru, izuzetno kvalitetne jer ona prvenstvo zavisi od kvaliteta i procenta zrna u toj masi. A sada, kažem, očekujemo da rod suvog zrna po hektaru čak bude oko 5 tona i da prebaci 5 tone. Zavisi, kažem, koliko je ko uložio u kukuruz ove godine, koje su agrotehničke mere sve, da li su ispoštovane i primenjene. Mada u ovakvim povoljnim godinama, kad i pšenice i kukuruz dobro rode, one povuču. Ovde je bilo povoljnost pre svega u rasporedu padavina u toku jula i avgusta meseca, taj pravilan raspored padavina i dovoljno padavina oko 300 i preko 300 litra po hektaru u vegetaciju april-septembar. To je, kažem, sve uslovilo da se dobro nalije zrno i da ćemo imati oko 5 tona suvog zrna po hektaru. I sada bi poljoprivrednici u narednom periodu trebalo već da krenu sa berbom. Optimalna važnost zrna u berbi za berbu u klip je oko 20-25% znači vlage, dok za berbu u zrno, što je takođe poslednjih godina aktuelno kod nas na ovom području, je negde 16% vlage maksimalno, da bi kukuruz otpustio 2-3%, jer stabilna važnost je 13-14%, da ne bi došlo do kvarenja zrna.